Maturanti su završili sa nastavnom godinom, trenutno u toku polaganja maturskog ispita, odnosno dela maturskog ispita, pismeni deo iz srpskog jezika i književnosti koji je upravo u toku, odnosno već se završava ispit. Recite mi, šta je ono što predstoji za sve njih i ako bismo mogli da napravimo osvrt na prethodnu godinu s obzirom na pandemiju koja je zaista uticala na organizaciju i realizaciju nastavnog plana i programa, jeste li vi zadovoljni i šta mislite, da li učenici izlaze spremni za sve ono što ih čeka dalje? U narednim danima učenici će nastaviti sa polaganjem maturskog ispita, znači u naravno 3-4 dana polažu se izborni predmeti, deo maturskog ispita, a naredne nedelje od ponedeljka do srede bit će odbrana maturskog praktičnog rada, čime će negde oko 16. juna završiti polaganje maturskog ispita. Što se tiče ove školske godine, pa delom i prošle, svi smo svedoci da je školska godina održana i završena u, tako da kažem, vanrednim prilikama, okolnostima. Dobar deo nastave je bio online. Svesni smo da online nastave ima i dobrih strana, ali ima takođe dosta slabosti, prvenstveno živu reč nastavnika i objašnjenja ne može ništa da zameni, koliko god se nastavnici trudili, a jesu se trudili da daju svoj maksimum u savladavanju gradiva, tako da verovatno će se osetiti neke praznine kod učenika kad je u pitanju savladavanja nastavnih planova i programa. Međutim, takva je bila situacija, šta radimo, nadamo se da će svi oni koji se budu rešili da idu na fakultet, da će te praznine nadomestiti, da će samostalno se pripremiti i da će to biti sa što manje štete, da kažem.